Evo nas ponovo u studiju u našem dnevnom boravku i u narednih nekoliko minuta. Kafanski moment, pevaćemo, sviraćemo sa jednom zvezdom Granda. Najavili smo ga ko lepuškastog dečka i zaista negde možemo slobodno reći najveći deo njegove publike i jesu devojke i devojčice. Imao je, hoćeš ostaviti taj telefon Miloš Vujanić. Pa moram prvo da te tagujem na Instagramu. I njegov gitarista Milan, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, momci, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Jel smo završili sa društvenim mrežama? Komplimentima tim lepim, ali znate kako ide tu u klubovima gde su devojke, tu su i muškarci, tako da... Pa nije, pa ja se baš i ne slažem s tim. Uglavnom nešto žene izlaze same, čoperativno, u prethodnom periodu, ja sam samo tako vidjela. Ako vide žene, mislim, oni odmah idu tu gde su žene. Ma kakvi, idu samo da ih gledaju, ništa da priđu. Jel da? Da. On najbolje zna, on... Čovek Miloše, reci na kojim mestima ti nastupaš da dođemo tu. Gde muškarci dolaze. Pa vidi, pošto sam ja generalno onako dosta po Bosni, ali kad bude bio Beograd, ja ću vas onako lepo ugostiti. Maju neće mrzati i ući ću u autobus i doći ću doma. Imaćete sigurno neke udvarače. Sa sve štiklama. Sa sve štiklama i totalni make-upom. Milane, najavila sam te kao Miloševog gitaristu, jel vi nastupate zajedno ili ne? Nastupamo s vremena na vreme, tako da... S vremena na vreme, Miki je ovaj... Malo putujemo, malo... Jedan sjajan momak i on je jedan ovako mladi kompozitor koji je tek ono, tako reći, uplovio u te vode i ima dobar početak i polako, lagano, mi radimo ono kako kad. Jel imaš svoj stalni negde, da kažemo, band ili morate da se meni? Nemam stalni band, onako... Kako je to najteži deo posla, odabrati pravu ekipu sa kojim ćeš nastupati, je li to istina? Pa jest istina. Vrlo je bitno ko stoji iza tebe, ali svakako Milan je odličan muzičar, tako da imat ćemo sigurno prilike možda i da radimo na duše. Milane, hoćeš da kažemo da se angažaš u tom nekom studijskom pogledu ili si se već angažao do sada? Pa već sam se angažao, imam, kako da kažem, dosta... Dosta sam radio nekih matrica za takmičenje, samo Zvezde Granda, Marini Stefanović, Savi Peroviću i tako je sve krenulo u suštini, tako da, evo sad sam uradio, baš smo završili Savo i ja njegovu novu pesmu, bit će premijera, u stvari bila je pre par dana, tako da vratno će biti gostovanje. Prošle nedelje je bila za dan zaljubljenih, ako se ja ne varam. Pitate Miloš, je li ti plaća on tu reklamu? Plaća, kako da ne. Znači, kod Miloša je sve kroz financije. Ne, nego sam ja malo sazrelio, pa znam kako sad to malo... Kako show business funkcioniše. Šta si najbolje naučio, Miloše? Šta ti iskustvo naučilo? Ja... Mnogo će dugo da traje ova emisija. Nemamo baš toliko vremena da pričamo, ali svakako i lepih i ružnih stvari. Si sve u svemu zadovoljen? Pa jesam, ja sam... Je li ovo tvoj poziv, definitivno? Kako izgledam, tako se i osjećam. Pa onda izgledaš super, lepuškasto, što kaže Bojana. Lepuškasto. Da, hoćemo da pevamo i da sviramo danas. Hajmo, mi smo spremni. Ovo je za nas onako... Neka romantika. Jutarnje, pa da, vi pevači budite se sada. Šta ćemo prvo da čujemo? Kako će to da zvuči, ali ajde, prvo. Hoćemo prvo, evo, ovako malo... Sentoš. Lepe ovako za dve devojke. Hajde. Ne trebaš mi ništa reći svoju prošlost, svoje ime. Ako će ti biti lakše, zagrli me, zagrli me. Uzet ću te u naručje da te čuvam usred zime. Jedino si moje blago, zagrli me, zagrli me. Zagrli me oko vrat, oluja se diže. Ne može ti vjetar ništa ako priđeš bliže, ako priđeš bliže, ako priđeš bliže. Ne trebaju tebi, draga, ove pjesme, ove rime.
najviše je što se može, zagrli me, zagrli me. Zagrli me oko vrata, oluja se diže. Ne može ti vjetar ništa ako priđeš bliže, ako priđeš bliže, ako priđeš bliže. Milani peva. Milana i ja smo pevale, ali onako utišano da se što manje čujemo. Pa da. Ali smo uživale, zaista. Drago. Divno je bilo. Drago. Mi smo ovaj za nas, ono, stvarno ovaj, nismo se ni raspevali, ni, ni, ovaj, ni jednu rakijicu popili, onako malo da, ali dobro, ovo je, ovo, ovo je ono što se kaže klot. Imate posluženje, tu vam je voda. E, bravo. Posluženje na nivou. Meni se suši grlo odmah. Tako da znate, ako se osuši grlo, sve smo pripremili da, svaka čast, za vas. Jel ovo, jel se ovo peva na tvojim nastupima? Grand je jedna ozbiljna kuća. Jeste, potvrđujemo. Da. Jel se peva i traži ovo na tvojim nastupima? Manje više. Manje više. Ne prolaze ove balade, emotivne pesme? Pa, znaš kako, Bojana, ono, u klubu, generalno, kreće se odmah gas pun. Ovaj, tako da, ali, ja volim da otpevam ove neke. Pa, znaš kako, ono, nekad na pevačima nije ono trenutak da non stop gruvamo i da radimo, ono, znaš. Nekad bi, ono, nekad smo malo i nervozni, malo i umorni, malo i ovakvi i onakvi, znaš. Moramo da izguramo to zato što smo, ono, profesionalci i moramo da to iznesemo kako treba. A, ovaj, ja generalno volim da pevam ove lepe pesme i to je nešto što... Jel to s gitaru voliš najviše ili je to neki drugi instrument? Pa ja sviram isto, mislim, ja ne sviram gitaru u stvari, više kako sam krenuo profesor deformacije. A baš bi ti lepo stajala gitara, ide mi uz tebi pa, gitara. Ja sam to pričao dosta puta, da mi je uvek bila želja da sviram gitaru, jer... Bio bi ko Niko Svertis. Uvek su gitariste, Niko Svertis, da. Da, to je... Frer, yes. Kako se zove... Uvek mi je bila želja da devojke ono uz gitaru i to, ali nikad mi to ništa, znaš, ono... Nije išlo mislim, za ruku. To Miki valjda zna. Misliš, išlo ti ovako, pa onda nisi... Nije ti trebala gitara, u stvari, Miloše, to hoćeš ti nama da kažeš. I bez gitare si ti zavodio. Jao, pa nešto, ne znam. Ja sam bio kao klinac, ono, baš čudan, ono. Milane, uskoči, reci ovde, vidim da se drugi... Jel zavodi Miloš na nastupima, otkrije na Milane, nama deluje pa, da da. Pa u suštini, on i ne zavodi. Njega jure, pa ga jure. Njega da, zavode. Aj, ja, koliko ti je dao da ovo kažeš? Sad, daš, ono, malo, ja sam pocrveno, ovaj tepih je... Vidimo da si se postideo. ...manje crveniji od mene sad. A što si bio čudan kao mali, to si sad spomenuo? Pa nešto nisam... Nisi jurio devojčice. Baš ono jurio devojčice, ono kažem da sam ono bio neki ono... Zavodnik u školi. Da. Kad si počeo da juriš? Kad si počeo da ih juriš? Kad sam počeo da ih juriš? Pa nisam ja nikad jurio devojčice, mislim. Nisam bio ja u tom fazonu uvek ono... Uvek. Bez toga uvek. Nisam generalno jurio devojčice. Nisu ni one mene, nego jednostavno eto tako nešto i tako se spojimo i to eto. Mislim, spojimo pričom, razgovorom. Ako je ovo neko razumeo, dobit će nagradu. Nisam jurio devojke, eto to je. A li juriš danas? Ne. Je li jura one tebe? Je li istina da ti je veći ženski? Pa, ja znaš kako, ja više volim... Pa jeste mi veći deo publike žene. Ali to je povezano, znaš, ja sam odrastao sa dve žene u kući, sa mojom mamom i sa mojom pokojnom bakom. Odrastao sam bukvalno sa dve žene u kući i tu je Marko bio, naravno, ali Marko je... Mlađi brat, jel? Stari brat. Imam starijeg brata, 8 godina, Marka, koji je... On je bio onom sa svojim društvom, ja sam već bio onom dosta mlađi i onda sam odrastao uz žene, znaš, i onda sam uvek sam imao tu ljubav, žene su mi davale ljubav, ono, najlepšu i onda to je uzajemno, ono, znaš, sa ženama, ja baš onako... Lepo baš se osjeća neka energija, ono, uvek lepo. Jel veraš u tu energiju? Ne, kako ne veru? Samo u partnerskim odnosima, nego generalno sve ovako energije. U životu. Sve. Sve do energije. Ja stojim iza toga. Sve do energije, ali sve energije. Kako je sve zračiš, energije. Tako privlačiš. Pa da, definitivno. Milane, da li ti veruješ u tu floskulu? Pa ja verujem, naravno. Svako ima neku svoju energiju koju emituje i nekome se sviđa, nekome se ne sviđa, tako da... Je li bitno i u bendu da se negde podudarate sa tim energijama, da neko ne odskače? Bitno, naravno, bitno i
koliki je ko profesionalac, kakav je čovek, da li može da se sarađuje sa njim, da li ne može. Ali kako svira da... ili peva. Da, i to. Vi ste odlični. Ali, u suštini, u zadnje vreme, to je postalo čak i manje bitno ko kako svira, jer je mnogo su bitni ti međuljudski odnosi i da možeš da se osloniš na nekog. A ovo će naučiti. Pa da, ima dosta dobrih muzičara danas, tako da. Mm-hmm. Šta sledeće slušamo? Još da slušamo. Pa ćemo malo narodnjake. Ajde, s obzirom mislim, smo na grandu. One lepe narodnjake. Jeste, naravno. Koje ja volim lično, a mislim da i Miki voli to. I... Naravno. Polomio vetar grane još lane, drage nemam, sreće nemam, moja blane. Ko to muti bistru vodu, hej more, ko me s dragom zavadio moj izvore. Ko to muti bistru vodu, ej more, kome zdravom zavadio moj izvore. Što je zezno toliko se neće pevati? E, to sam htjela da pitam, jel on teško da... Zezno, mislim, pardon na ovaj izrazu, ali stvarno je malo, znaš, ono... Nezgodno. Nezgodno je, da. Da se samo... A ja ti bi da ustaneš. Tražim ovaj, ne, Miloš, ja sam mislila ti si se skroz uživeo u pesmu, ne, pa ja se nišeš, ne, ja sam se uživeo u pesmu, ali, znaš, tražim vazduh, odakle ću da, ovaj... Dobro, gitaristi je prirodno stanje da sedi i da svira, jel tako? Jest. Da. Čak i malo i preudobno da... Pa nismo navikli, da. Naviku si, imaš to burence. Evo, mi ćemo da se menjamo. Da. Vidi se taj, osjeća se energija između vas dvojice i nekako se pogledom već razumete. Je li to zato što sarađujete već ili... Pa znaš kako, ne bih pozvao Mikija da dođe ovdje da svira sa mnom, da ne mislim da je dobar muzičar, da je na prvom mjestu dobar čovjek i mislim da je to ono najvažnije. Tako da, sve energija. Da, sve energija. Više puta smo Miloše spominjali, odnosno spominjali su neki stručnjaci kada govorimo o pevačima, da je danas jako važno i da dobar pevač mora da zna da peva sve žanrove. Da li se ti slažeš sa tim? Pa naravno da se slažem, mislim, pevač... Jel mora ili ne po mora? Po meni treba da zna od svega pomalo. Mislim, to je ono da ne ide iz krajnosti u krajnost. Mislim, ono, znaš, to sve zavisi i od talenta, znaš, ono, ako... Znaš, ne može neko ko nije talentovan da peva baš ono što sve. Mm-hmm. Koga si ti nasledio talent? Pa ja sam nasledio od majke talent, i sa majčine i sa očeve strane ima dosta ovaj muzičara. Dosta ovaj, muzičara. Tako da ono i pevača naravno i tako da ono svi su odlični, ovaj, e sad što nisu nastavili svoje puteve, to je već ono ali su pitanje vremena itd. Ali ovaj, jako su talentovani. A brat? Je li on zna da peva, svira? Brat moj rođeni ne zna ovaj, da peva i da svira. Što on, se on će sada da me ubije ono u fazonu. On misli da zna. Znači, nemoj tako da pričaš itd. Ovaj, on ne zna da peva. Ovaj, a želao on, baš, bi baš ne zna peva. Ono, ali voli da peva, ljudi moji. Pa to je, zapeva javno on, negde u kafani. On peva više od mene u kući, ono. Znači on samo prolazi kroz kuću. A javno negde na nekim slavljima u kafani, jel zapeva? Marko, da. Ne. To on, nije preporučljivo. On ovaj, zna on stvari koliko zna i onda, znaš. Ali opusti se naravno, ono, ko svi, ono, kad malo popiju. Ovaj, opusti se i zapeva neku pesmu. Da, moramo da spomenemo i tvoj... zapeva, mislim, kako to da kažemo. tvoj negde, da kažemo, put. Čini mi se da si odabrao onaj teži, ali i možda kvalitetniji, da ne juriš toliko te hitove, komercijalne pesme, da si prosto negde odabrao taj teži, ali i sporiji put. Jel se slažeš sa tim ili možda grešim? Pa znaš kako, ovaj... to je malo... teško pitanje, znaš, kako da ti govorim. Generalno, svi pevači traže sebe negdje, znaš. Ti se ja, uvek tražiš, prepoznam. Ja i još uvek, mislim, ja znam gde, neću kažem otprilike, jer to bi bilo ono kao nesigurno mene. Ja znam gde pripadam, znam šta je moj onako senzibilitet, šta ja mogu i šta najbolje pevam. Ali jednostavno, znaš, ono,
Misliš zbog publike da moraš malo i da se adaptiraš? Vreme je malo onako raznovrsno, znaš, ima i ovoga i ovoga i onoga i tada. Ja mislim da smo pričali to u prošloj emisiji, tako da ovaj... Kako da se ne ponavljamo? Pa da, znaš, ono... Ne, hoćeš da kažeš, ako sam ti je dobro shvatila, da je jako važno slušati želje publike i da možda u tom smislu ne možeš totalno da iskristališeš šta bi ti, možda to... Ma ne, ja znam šta hoću, ono, mislim, definitivno. Ali to publika hoće, ali se podudaraju ta dva? Da se podudaraju šta da... Ono što ti želiš i ono što publika od tebe očekuje. Kao i vaši ukusi. Pa i ja ne bih radio nešto, ono... Kako da ti objasnim za publiku, znaš, a da se do meni ne dopada, kapiraš, jer to mislim da nije... Dobro, ali mnogi pevači koji imaju uspešne karijere kažu, je, ovo sam snimio za publiku, je li tako, Milan, evo, Milan Klima, da, pa znam i ja za tu priču, ali ovaj... Ovo je bilo za moju dušu, ovo je bilo za publiku. Ako ja to ne osetim, kako... Misliš da pristaješ na kompromis? Meni to nije ovde, i ako ja to ne osjećam, ja mislim da to ni publika ne može da oseti, zato što ja prvo polazim od sebe... Ja onako imam dosta emocije i mislim da to publika sigurno kad tad ovaj će... Milane, ti se slažeš sa mnom, ne sa Milošem. Pa slažem se u suštini i sa tobom i sa njim, tako da ovo ima istinu i jednom i u drugom. Koga slušati danas, publiku ili svoj ukus? Pa u suštini svako sluša ono što mu prija, a kod pevača se ponekad osjeti da nije baš iskreno to što su otpevali ili snimili. Ali opet i prođe i bude hit. Da, pa jest. Tako da ne mora to baš... Pa ja nisam siguran u to. Ne znam, nisam baš... Možda si u pravu, ali mislim da to na neki način mora da oseti u... Miloša, znaš što meni interesuje? Večeras je Beovizija, 17 takmičara, Dušan Svilar je jedan od njih, uspešan, kvalitetan, odličan vokal iz Grand produkcije. Ti generalno imaš, mogu slobodno reći, taj evropski i svetski luk i što se tiče i muzike i svega. Hvala ti, to mi jako znači. Totalno mi taj... Iskreno to kažeš i to mi jako prija. Ne sebe vidiš na nekom takvom festivalu? Pa kako ne bih vidio sebe, samo treba mi još taj put da se iskristališe onako još bolje i još nekako... Misliš da još malo pronađeš sebe? I mislim da za mene budućnost, ali apsolutno, ja verujem da će biti sve. A to je ono kako zračiš, tako privlačiš? Pa to je to. Ako ti zračiš uspehom i sigurnošću u sebe, verujem da će tako i biti. Hajde da pevamo, da ne filozofiramo mnogo. Hajde. Znaš kako pevači uvek. Evo za Bosnu, evo jedna pesma za Bosnu. Za Bosnu. Za Bosnu, ne. Hajde vam to kažem. Od zlatnih struna ljepša je kosa tvoja, od plavog neba ljepša je ljubav moja. Od zlatnih struna ljepša je kosa tvoja, od plavog neba ljepša je ljubav moja. Opa! Zlatne strune, svirajte mi ovu pjesmu jače. Sanjao sam kako draga na rastanku plače. Zlatne strune, svirajte mi ovu pjesmu jače. Sanjao sam kako draga na rastanku plače. Dajte nam malo rakice, ljudi. Jeste, napravili smo baš pravu kafansku atmosferu. Jeste, onako smo se uživali lepo sa emocijom. Ovo su lepe, stvarno, ovo su pesme koje baš ono... Šta kažemo za sam kraj? Jel nam spremaš nešto novo, Miloše? Imam... Neću pričam sad, ali imam neke dobre planove, stvarno. Imam jedan duet, onako... Opet? Pa da, ali baš je onako, po meni to...
kako si zadovoljen sa ovim duetom koji si snimio sa Majom? Odlično, super. Je li to duet ponovo sa ženom ili s nekim muškarcem? Da. Sa naših prostora? Sa naših prostora, inicijali. Svakako sa naših prostora. Jel znaš ko je ta osoba ili... Ja hoću to. Milane, da li ti znaš o kome se radi? Čak ni ja ne znam. Ne znaš li ti kako je Miloš Tajanstven? Milan ga je pogledao kao, ko je to? Ne znam. Nećemo ništa, nećemo da otkrivamo. Ne znaš otprilike ni vreme, tajmi. Znam ja sve, nego ne bih da... Znaš... Kad nešto u životu kažeš, kad iznaseš sebe, to više gubi ovaj smisao. Tako da je najlepše da se nešto, znaš, ono... Jel ti se dešava da tako ispričaš nekome nešto što će se dogoditi? Jo, imao sam x situacije da ispričam nekom neki svoj plan. To je tako... Nekako... Nemam pojma. Jel si inače tajanstveni u drugim oblastima? Kao duh. Jeste, to je ja isto. To je istina. Jel si tajanstveni u drugim oblastima života? Sad kad bi te pitali da li imaš devojku... Pa, možda me pitaš. Pa, da li imaš devojku? Pošto imaš većinom žensku publiku, verujem da njih to interesuje. Možda. Evo vidiš da nećeš da nam... Sad će ti se devojka naljutiti što si je nazvao možda. A ne, pa... To ti sad... A ne, dakle ima devojka. A vidite kako se... Ne, to sam vama pustio da znaš, ono... Da istražite. Evo, istražili smo, imaš devojku. Nije bilo teško. Da. Milane, jel ti zavodiš putem gitare? To tebe nismo pitali. Kako kad? Jel devojke vole gitaru? Pa vole, mada mislim da... Da su ranije više volele nego sad. Sad DJ-e vole. Da, sad više pevač. Sad brže. Znači nisu toliko emotivne i romantične. Pa jesu. Kako koje? Jesu, ali je došlo neko drugo vreme gde su neke druge stvari sad modernije, tako da sad se ja malo žalim, ali dobro. E, ali malo pre sam pričala sa Vanjom Bulićem, mislim, šta je za koga danas šmeker? Jeste vas dvojica šmekeri i šta su danas šmekeri? Je li imaju danas šmekera? Možete kažete međusobno, sad bilo bi glupo sami za sebe da kažete. Brate, ja to nikad ne bi mogao da kažem u životu. Da sam šmeker. A šta je danas biti šmeker? U ovo vreme sa ovim devojkama u odnosu sa današnjim devojkama, šta je biti šmeker? Mora da ima ponašanje, drugo mora da bude prema ženskom svetu jako... Gentleman. Gentleman. Jako kulturan, jako vaspitan. Dobro, to je isto. Da bude okej prema tom nekom ženskom svetu i da... To si već rekao. Pa znaš, to ti se vrti, to ti je jedna te ista priča. Miloše, nastavit ćemo ovaj razgovor kada dođeš ovdje kod nas sa nečim novim. Taman ćeš razmisliti. Taman ćeš razmisliti o tome šta je šmeker i ko je šmeker. Nisi Milana pitala, Maja. Ne, Milan ovdje mislim da nam je već i rekao. Milane, šta je šmeker? Šta je šmeker danas? Pa danas... Šmeker je da znaš da sviraš gitaru. Pa jeste. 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 Treba biti duhovit i biti, ne znam, i džentlmen, i hrabar, i tako. Ali vidi ovo jednu stvar. Šmeker se ne postaje, šmeker se rađa. Pa nije baš. Pa jeste baš. Dobro, jeste baš. Kako možeš šmeker? Kako ti možeš nekog drvenjaka da, znaš, on sad kaže, ja hoću da postane šmeker. Kako? A to se ne postaje. Ali sad ja vas pitam, kako bi on mogao da postane šmeker? Nemoj nas bolje da pitaš. Mi ne znamo što je šmeker. Hvala vam mnogo što ste bili naši gosti. Da, slušamo još jednu pesmu, to smo se dogovorili. Da, slušamo od Miloša za sam kraj numeru. To da, nego svira još jednu pesmu. Svirate još jednu pesmu na kraju? Pa koliko imamo vremena, nemamo dovoljno vremena. Evo sad ćemo da pitamo kolege. Kolege, šta kažete, nemamo vremena. Nama naravno da prija, ali nemamo dovoljno vremena. Hvala mnogo što ste bili naši gosti danas. Hvala, držimo se ponovno brzo. I dobrodošli ste ponovo. Slušamo za sam kraj Ranjeni lav. Iza osmeha boli imena tvog svako slovo. Iza ponosa gori stara ljubav, ništa novo. I uzem, drugu ljubim, ko ranjela. Još se budim, na koži kad dah ti nasudim. Sve mi je malo i uzalud, sreća preti. Kad srce se meni sveti, pod šifrom je tvojom ostalo. Ne vredi, sećanje ne vredi. Ništa mi ne vredi, svaki korak njoj.
još na poraz liče posle tebe i baš svaka noć kao rđa broš mi dušu prebe i uzem drugu ljubim ko ranjala i još se budim na koži kad tak mi ne smutim sve mi je malo i uzalud sreća preti kad srce se meni sveti pod šifrom je tvojom ostalo ne predi sećanje ne predi svaki novi sad meni kuca unazad ne predi ništa mi ne vredi svaki korak noj samo ja Meni kuca u